Maja Marinković je bivša zadrugarka, poznata je kao neko ko brine o sebi i koja dosta novca ulaže u svoj fizički izgled, negu izgleda i šminku. Ona često na društvenim mrežama i sarađuje sa različitim šminkerima i estetskim salonima kako bi ih reklamirala na svom Instagramu. Stoga su svi iznenađeni novim skandalom kada je poznata šminkerka optužila temperamentnu Maju da ju je pokrala. Ona je na društvenoj mreži TikTok podijelila svoju verziju događaja. Šminkerka tvrdi da se sa Majom dogovorila sve, da je otišla, da je sredi i našminka, a da joj je Marinkovićeva navodno pokrala pola materijala, te da kada ju je zvala da joj vrati nazad šminku, se napravila luda i spustila ju slušalicu. Šminkerka je direktno u kameru objasnila navodnu situaciju. Otišla je da je našminka, sve se dogovorila, poznata je, bla bla bla, sve super, kada ona devojka mi pokrade pola materijala. Lijepo zovem, ej, izvini, ostalo mi je kod tebe to i to, možeš li da mi sneseš? Ne, ništa nije ostalo, odgovorila mi je ona. Imam i dopisivanje i sve, samo želim da vam kažem da je Maja najveća smećarka koju sam šminkala u svom životu, podijelila je Dajana. Umeđu vremenu, šminkerka je obrisala video, a izgleda i da je obrisala i svoj profil na TikToku. Makeup Lady Dajana.